Ovaj ugovor nije finansijski tako veliki kao kad gradimo puteve i kao kad gradimo pruge, ali je značajan zato što pokazuje da se integrišemo u regionu i zato što olakšava život ljudima kako u Bosni i Hercegovini, tako u Republici Srbiji. Koristim ovu priliku da se zahvalim i svojim prijateljima Edinu Fortu, ministru komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine, kao i Nedeljku Čubriloviću, ministra transporta i komunikacija u vladi Republike Srpske, zato što smo zajedno radili na ovom sporazumu i zato što su dali zaista veliki doprinos da se ovaj sporazum potpiše. Kada sam postao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije, jedan od mojih glavnih ciljeva je bio da pokušamo integraciju naših sistema, kako sa Bosnom i Hercegovinom, tako sa Crnom Gorom, Severnom Makedonijom, Hrvatskom, Grčkom i svim drugim zemljama. Mislim da je to značajno zato što tako olakšavamo život ljudi. I zato je ovaj događaj važan i zato je važan, simbolički važan, jer ćemo omogućiti ljudima koji imaju tagove u Bosni i Hercegovini, koji imaju tagove u Srbiji, da koriste nesmetano naše puteve. Mi smo prošle godine uspostavili integrisanu naplatu putarine sa Severnom Makedonijom. Preko 50.000 tagova smo takvih izdali. Očekujemo ove godine prema najavama iz puteva Srbije da će 15. aprila biti uspostavljena zajednička integrisana naplata sa Crnom Gorom. Prošle godine je bilo sa Severnom Makedonijom, izvinjavam se, 15. maja sa Republikom Hrvatskom, a u junu mesecu očekujemo da zaživi integrisana naplata sa Grčkom. Očekujemo, naravno, u najkraćem periodu da se to desi i sa Bosnom i Hercegovinom. Ono što je važno i što želim da kažem, kad su u pitanju saradnja Srbije i Bosne i Hercegovine, mi u ovom trenutku gradimo jedan autoput i dve brze saobraćajnice između naše dve zemlje. U ovom trenutku gradimo autoput Sremska Rača Kuzmin i već se nas tamo u Bosni i Hercegovini u Republici Srpskoj gradi od Sremske Rače prema Bijeljini, deo takođe autoputa. Završit ćemo do kraja ove godine naših skoro 29,5 km i to je prvi deo autoputa Beograd-Sarajevo. Pored toga mi gradimo, završit ćemo ove godine i brzu saobraćajnicu Šabac-Loznica, vezu do graničnog prelaza Šepak, što će biti još jedna brza saobraćajnica koja povezuje naše dve zemlje, i počinjemo da radimo Slepčević-Badovinci, što znači da ćemo na Badovincima imati takođe još jednu vezu brzom saobraćajnicom. Gradit ćemo još jedan polumost pored Pavlovića mosta, kako bismo imali za četiri trake most, tako da ćemo s te strane pojačati naše veze naše dve zemlje. Na Sremskoj Rači pravimo integrisan granični prelaz sa srpske strane, a na Šepku radimo sa strane Bosne i Hercegovine, imat ćemo zajednički prelazi na tamo gde je Pavlovića Ćuprija, odnosno na Badovincima, i počinjemo da gradimo u narednih godina i po dana, ali ćemo ove godine potpisati ugovor, autoput između Požege i Kotromana, odnosno Kotroman je već u Bosni i Hercegovini, gde će se tunelom ulaziti sa strane Srbije u Bosnu i Hercegovinu, i naravno očekujemo da se pravi sa druge strane prema Višegradu takođe saobraćajnica. Tu ćemo takođe imati integrisan granični prelaz. Pored toga, vlade Srbije, vlade i Bosne i Hercegovine u saradnju oba železnička preduzeća i Federacije i Republike Srpske konkurisali smo pri Evropskoj uniji za dobijanje sredstava za rekonstrukciju pruge Beograd-Sarajevo. Naš deo pruge od Rume, znači Ruma, Šabac, Loznica, mi počinjemo projektovanje već naredne nedelje i na taj način pokazujemo koliko nam je važno da povežemo naše dve zemlje. Kada budemo ovu prugu rekonstruisali, njom će se voziti brzinom od 120 km na sat, što je svako ko koristi ovu prugu priznaće veliki napredak u odnosu na ono što imamo sada. I sad na kraju da citiram Ivo Andrića, on je rekao da u životnom nagonu se podiže i gradi i da ništa nije bolje i vrednije od mostova. Mi danas pravimo jedan od tih mostova. Vreme je da naš region sarađuje. Vreme je da, bez obzira u kojim državama živimo, sarađujemo zajedno, jer u vremenima koje dolaze u Evropi, koja će biti vrlo nestabilna, jer vi ne znamo koliko će trajati ovi ratovi koji se vode i da li će se širiti, mi možemo da opstanemo samo ako se držimo jedni uz druge. Jer na kraju krajeva govorimo istim jezikom, živimo na istom prostoru, imamo istu istoriju i veoma je važno da sarađujemo, da pomažemo jedni druge, jer samo tako možemo da omogućimo da opstanemo i da preživimo u vremenima teškim koji dolaze. I zato je ovaj događaj danas važan. I zato, opet da ponovim, iako kad pogledate finansijski, nije tako značajan kao što je recimo izgradnja autoputa,
ali je značajan jer će olakšati život ljudima i pokazati da Srbija i Bosna i Hercegovina i Republika Srpska i Federacija sarađuju zajedno, da živimo isti život i da želimo da se dodatno integrišemo.